Majka Dijana ispričala šta se vešavalo. Uspesi Novaka Đokovića, ali i diplomatska tortura koji je prethodne godine bio izložen u Australiju, dakle deportovan uoč velikog teniskog turnira, skrenuli su pažnju javnosti i na manje poznate detalje iz njegove biografije. Sada je Nola opet u sedlu, pa je sve aktualizovano. Tako se mnogi interesuje za formalno obrazovanje koje srpski tenisar dobija, a prirodno se ovo zanimanje odnosi na njegovu suprugu Jelenu. Novak je pohađao osnovnu školu Bora Stankovića u Beogradskom naselju Banjica. Međutim, već sa sedam godina on je izjavio kako mu je cilj da bude prvi u svetu tenisu, a taj snimak je obišao celo planetu i dan danas ga ljudi sa uživanjem gledaju. Roditelji i sami sportski orijentisani podržavali su želje i prepoznali talenat svog prvenca, pa su ga, kad je imao samo 12 godina, upisali na tenisku akademiju Nikole Pilića. Već u 16. godini Nole je bio profesionalni teniser. Njegova braća Marko Đorđi su takođe počeli da se bave tenisom. Novak je pisao sportsku gimnaziju, ali njegovo formalno obrazovanje je ipak bilo prekinuto. Nisu imali razumevanja da on ne može da sedi u školoskoj klubi, ispričava njegova majka Dijana u podcastu Sportlight. Morala sam na disjetlijsku komisiju da idem da obrazlažem gde je sve moj sin bio. Naravno da su me i oni ucrnili i na kraju izbočeno, odnosno ispisan iz te sportske gimnazije. Rekla sam im da nikome ne kažu da su se od sportske gimnazije. Trebalo je da mu daju podrušku, da mu daju gradivu koji će onda savrla da zaključuje Novakova majka.